Malo pre ste upotrebali jednu ocenu, rekli ste, ako je čovek normalan, onda će biti za izvesne leve ideje, kao što je socijalna pravda i tako dalje. Pa možda sam pogrešno, ako sam tako rekao, onda treba drugačije moguće, reći. Moguće da sam ja prenaglasio, ali bi ovo bio otprilike približan smisao. Kako objašnjavate da smo u posljednjih koliko, četvrt veka, da je većina društva čim se proučavanjem vi sistematski bavite, je li tako? Vi niste politički analitičar koji to radi u nedostatku drugog posla ili u nedostatku boljeg zvanja, već ste naučnik koji se društvom bavi kao predmetom svog istraživanja. Tako, imate dve veoma značajne knjige koje se bave našom državom i našom zemljom u posljednjih nekoliko decenija. Kako objašnjavate to onda da imamo većinu naroda koja se ili prećutno ili otvoreno odrekla tih plemenitih levih ideja i stala na stranu onih koji nam uvode ili su možda već uveli, bez mogućnosti da se vratimo nazad, jedan politički sistem u kome se podrazumeva da radnik treba da radi od 7, 6 i po ili možda svih 7 dana u nedelji, da nema skoro nikakva prava, da izgubi sve ono što je osvojeno negde do početka prošlog veka, da radi za smešno malu nadnicu, da mi sa nekih posljednjih meta u Evropi sada budemo posljednja zemlja u Evropi po mnogim parametrima. Šta, jesmo li mi to ludi, zavedeni, izloženi masovnoj hipnozi ili smo pod nekom vrstom, ne znam, opijata koji nam se svakodnevno servira sa medija ili iz usta političara? Pitanje vam je dobro, ali jako teško na njega dati odgovor. Ja ne znam nikog bolje ko bi mogao da nam ovih dana ponudi odgovor na njega, a da bude iskren do kraja. Pretpostavljam da ćete vi biti iskreni. Uvek sam iskren, pa naravno i u ovoj situaciji. Mislim da se deo odgovora sadrži u onome što sam govorio. Dakle, o razočaranosti ljudi u onu vrstu socijalizma koja je kod nas postojala, naročito tokom 90-ih godina. Sad, postoji jedna vrsta nostalgije, ali nostalgija nije baš dobro osjećanje. Jer otprilike vi smatrate to je prošlo i nikada se vratiti neće. I žalim za time. A zapravo, ključno pitanje jeste na koji način određene levičarske ideale pokušati ostvariti u sadašnjosti. Građani su, nažalost, od strane nekih koji su se predstavljali kao levičari, varani. I oni sada jednostavno ne veruju u to. Duboko sam ubeđen da je naš narod jedan pametan narod. I da jednostavno on je razočaran ono šta je levica nudila, odnosno oni koji su se predstavljali levičarima, i otišao je udesno. Onda ima nečega što se zove pogrešno retradicionalizacija. To je više izmišljanje tradicije nego li što je retradicionalizacija. Dakle, crkva je stekla jedan izuzetan značaj u društvu koji ne zaslužuje. I u tom smislu, zašto ne zaslužuje? Pa zbog toga što ako sveštenici osveštavaju kockarnice, onda to nije normalno. I to je izmišljanje tradicije. Dakle, ne možete osveštavati kockarnicu. Ne možete se baviti biznisom ako ste svešteno lice. I mi to stalno gledamo, ali građanima će verovatno biti potrebno jedno vreme da shvate koliko je to prazna priča. Prazna priča iza koje se zapravo krije lopovluk i lični interesi. I u tom smislu ceo ideološko-politički spektar je otišao udesno, ne samo u Srbiji, u čitavoj istočnoj Evropi, pa boga mi i u zapadnoj, i socijaldemokratska partija, odnosno partije, su izgubile svoj identitet. One su postale neoliberalne partije, masovno. Tako da levica gotovo i da ne postoji. Onda vidite u Grčkoj
Siriza je mnogo toga obećavala, ali u trenutku kada se zapravo čitav kapitalistički svet urotio protiv te vlade, gotovo je, polomljena kičma. Zašto? Da bi se ostalim levičarima poslala poruka. Vi ne možete. Dakle, u kojoj god maloj zemlji levica pobedi, bit će joj polomljena kičma. Šta je važno? Znači, mora u centru svetskog kapitalističkog sistema da se dese promene. A to je jedan proces koji će dugo, bojim se, trajati. I tek onda će i levičari u manjim zemljama moći da se povezuju, jer levica je uvek internacionalna. Ona je po prirodi internacionalistička. Ne može jedan Vulin da bude i levičar i nacionalista, a plus je neoliberal. Dakle, to je potpuno nenormalno stanje. U ovom smislu, dakle, levica podrazumeva bratstvo među ljudima, bez obzira na religijske, nacionalne, bilo koje druge razlike. Čovek je svaki dostojan da bude poštovan. I u tom smislu potrebna je potpuna promena duha epohe. Naš duh epohe, naša epohalna svest je naopak. Mi smo kapitalizam počeli da smatramo bezalternativni. Dakle, onog trenutka kad vam se nešto predstavi da nema alternativu, vama je ograničena sloboda mišljenja. Zato što misao podrazumeva različite izbore. I to je suština slobode. Sloboda je da vi možete da birate između više alternativa. Čim vam neko kaže ovo nema alternative, i to je omiljena politička izjava, a inače, koliko znam, prva je upotrebila Margaret Thatcher, dakle, da nešto nema alternative, odmah znate da ste prevareni. Uvek ima alternative. Uvek ima alternative, samo je pitanje da li mi možemo da iznađemo alternativu. Da li smo toliko kreativni da osmislimo alternativu. I onda je pitanje naše domišljatosti, naše stvaralačke moći da stvorimo alternativu. A inače ona uvek postoji.